Ponovo u Brawl Stars. Danas igramo s mojim starim bratom Lazarom. Samo on dođe. Da vidimo koliko ima brawlera. Ja Mr. P, Sandy, Frank. Gledajte, ja ljudi koga imam sve. Pa. Jesu, čujem ja uopšte, koza. Danas igramo Brawl Ball. Ajmo. Uj, s nama je El Primo. Jadna ekipa. Oh, dođi. Sad ću ja da je ubijem. Moja multa. Bacaj, pas. Bi, uništi to. Pam. Kako? To je nemoguće. Sponam se. Ali što kaže? Evo, ja ću sada sponem, imam ultu. Što je najbitnije. Ua, kako me ubi bull. To je to, dali smo gol. Pa što mi ne govoriš ti kad daš gol? Pa, to je to. Znači ja da dam gol. Ne, evo ti. Pa daj ga. A nema s... I to je to za ovaj video i...